Ljudno kaže za podne promjena vremena ljudno. Kaj neki oluje pa temperature ovo ono bla bla. Reko, ajde pokosim ovo dole bašće i ovo gdje je veća, ovo narasta neka travuljna, ima tam isto od puta, isto, neće sve kost. I dalje sam premoren. Ulje sam provjerio, malo sam i dodao, neki divinol 10-3, evo šta vam ide u kosašce. 10-30. Ja mislim da ovo mineralno ulje, piše Madin German, 600 ml, prilike, popravlja neki trimer, onaj, agregat, i ostalo malo. Jo, do sad sve sipo ono ulje od kola, od dizela, sintetika. 5, 35, 40, ovo piše, evo 10, 30. Ovo je mineralno. To ja znam, pa radi on i na sintetiku od dizela, znam puno. Goriva nema, moram nasut. Sad će ugrijat za sat vremena, ima da prži ko pržionca kafe. 32 su rekao, koliko su rekao. I onda oko 2 sata poluja. I sad da li će biti baš u 2, ne znam. Ovo nikad ne znaš kad je puno. Ima kad ode u odušak, tamo onda je puno. Kad napuni je odušak izgleda. Evo ti nema ništa u kanister. Evo nešto budlo. Ima tu neka rupica kuda mora primat zrak. Jer na čepu. Na čepu nema nikakve rupice, mora negdje primati zrak, da bi nešto izašlo. Da bi nešto izašlo, nešto mora da uđe. Znaš, logika. Kako se pali ova kosarca, pa ima samo pumpicu, nema ovog čoka. Hajde vidimo će krenuti. Pomiješao sintetiku i mineralnu. A ne volja miješao sintetiku i mineralnu. Ovdje ljudno kost već je ugrijalo. Imam sigurno jedan dobar sat vam dole. I to bez prestanka. Šipak bez prestanka. Sad će ja proključat. Ljudno. Prva pauza. Nije šerovat ljudno. Danima kiša nije pala, a trava mokra, i zemlja mokra, dolu bašće. Em neke mušce, znaš one male mušce, valjda sam digao iz trave, napadaju oči u oči. A nisam očekivao ljudno da će biti voliko mokro. Šta je fazona? Slabo izbacuje, no, neće da izbacuje, znaš, traži da ja dignem još, ima još jedan zub, znaš. Ja digao na onaj tvončki zadnji, a ja sam izbušio još jedan, ono, da još veću. Konta, ma, sve dok se ne gasi, ko sa motor, dobra je gura, ostane dol nešto ispod, ono, valjda melje, šta ja znam. Neka stane močiti, mora, ono će da se ugasi, ali neće da izbacuje. Neće mokra trava.
Znači, što se tiče kosačica, to treba kostiti i za podne. Znaš, kad bude suha trava. Ne, neće mokru travu. Ova stari sistem nazad, ono što izbacuje. Ništa, puhnu sad malo i dalje. Imam sigurno na tri put, jedan dio sam od fakarija. Ili na četiri puta. Jedan dio dol na dno sam odfakario. Možda vankor bude suhlije, ko će ga zna. Utko je onoliko mokro, ne mogu vjerao koliko je mokra trava. Isto kao posle kiše. Kliza ovo se radi. Boga. Juče je pržlo 35. Otko je mokro, sad koliko? Oko 10, koliko? Svina. O Bože, sad čuvaj. Jes pritislo i za povodne promjena vremena, nema govora. Evo bi nesija sunce, rekao čovjek, nego ono, samo ono isparavanje, omora. Pa nisam se toliko ni oznojio. Bada što još 10, bit će ono još toplije. Aj rekao, sad će doista čitava hefta neke kiše, pad temperaturi. Ovo mi je već priraslo, rekao, ajde da skinem ovo gdje je veće, znaš, dol bašća, ono ispred kuće, ovo dam oko kuće je manje. To može i čekat. Ništa, ispušim cigaru i ajde opet dol nizbrd. Ganjaj se. Trening. Pročepljanje dizni. Ljudno. Treća pauza. E sad sam ga vala prokuhu skrozin. Aj dobro to nego uvije da se zaoči znoj. Slan sam ko Jadransko more. Sve što sam posolio od prošlog košenja, sve izašlo na čelo. Jes pritislo neka omora. Neugodan ni teren i neravno, šta ja znam. Ja sam ovo dolo pokosio. Sad imam ono tamo. Od puta, ono, travoljetno. Mislim, u nešnji kost ovo pali, nije ovo dovoljno naraslo. Jes ga pritislo, ovo će biti tornado i za podnelju. I sad malo otpuhne. I odo tam. Na drugu stranu. Ovi treninzi. Neugodni treninzi. Ujeda se za oči ljudno. Ne možeš gledat koliko se ujeda. Ljudno. Meni je dosta, a tebi ako nije ti kosi, ja ne mogu će, ja sam prokuhao. Godio dosta za danas, naganio sam se. Hajde vidite šta sam pokosio. Evo, pokosio ovo odavde. Znači odavde. Znači tamo doštali i jedno skroz do dole. To pokosio, bilo mokra trava ljudino. Ne možeš vjerovat čovječe, mokra trava. Ovo, no šta će ovo kost malo? Troš gorivo. Dobro, no ovdje ima malo više, ali ne, to ništa. Malo ja sam prošao tam krajogradi. 3-4 puta, tu malo jače, ono jače raste. Tu kraj kuće malo prošao jedan red. Neću ba, morao ovo, evo ovdje bilo 70 centi bilo ovdje, evo. Evo ovako, kak ide. Tu se to malo skinu. Pa ću poslije kosti dok ovo naraste još. Mada možeš ti sad tu se ganjat nešto, ali meni je bogam dosta i za danas. A ja, dok malo ovo još poraste, za jedno desetak dana kosti ovo ostalo. Uglavnom iznenadio sam se. Šta sam se iznenadio? Iznenadio se odakle je onoliko mokra trava u dono, već kiša ne pada. A trava, to je ono, a ja ne mrdo.
Ne možeš dalje, to je to. To je to mjesto njezno. Iznenadio se ljudno onaj. Iznenadio se ljudno ovaj. Ovdje nije. Ovdje nije vam ovo sunčana strana. Ono dole. Nekako bašu više vlage ima, vada kako nizbe doštali. Vam kre puta prži tu, ali tu je bilo golemo 70 cm, ono, neke travoljetne i ovdje je bilo isto tu. Ovo što sam naspo zemlju, tu je bilo neka travoljetna. Ajde, dobro bilo i dole, ja. Ovo ću kost tam poslije neka zadis dana. Možda će trebati sve tu to kompleto. Znaš, ima mjesta gdje više raste, brži. I više, a ima gdje sporiji, znaš, i onda sad nema potrebe, troš gorivo i troš sebe bez vezi. Uglavnom ovaj trening sam odradio, aj nije strašno što se znojiš sve to i nisam jeo ništa i ovo tamo, nije to meni ništa, nego čovječ uvira se za oči. Uvira se znoj za oči, katastrofa. Uglavnom ajde reko, neću onaj sklapati one vitrine, danas nisam se još ono ko nekako opustio, znaš, nisam se nekako odmorio. A evo opet danas se odmorio, ali odmorit se, znaš, čekam hladnije vrijeme. Vruće u kući, znaš. Pa i za podnije su danas rekli da će doći do promjene vremena, tako da će ovi nekim narednim danima biti manje temperature sa nekim kišovitim intervalima. Uglavnom u ovom videu to bilo to, vidimo se ljudne u nekom drugom videu, pozdrav!